Partizanom će uvek ostati u našim srcima, to je nešto što uglavnom 80% igrača se stvarno naplatilo i posle zaradilo i ozbiljne novce i pisali ozbiljne ugovore. Može ništa to za posle ono na skupštinu i ono, to je... Jeste tad shvatili šta ste napravili? Da. Ali tada mi, no, nisam očekivao, ja sam mislio, okej, doći neki ljudi iz skupštine, ali to će biti ono, malo mahneš, baciš neki dres, nešto i ideš kući. Ja sam pomislio, ako sam kupio skupštinu, pa ko će biti iz skupštine, znaš. Ne mogu da stignem ovaj sam tog puta tako brzo ispred skupštine. I sećam se, veli proziva moje ime, ja onako istrčavam, podižem glavu, to su mravi, to nisu ljudi, samo vidiš, znači ovako, viš pogledali, lupa ti srce. Znači, onda skočiš dole, znaš, u trenutku izgubiš pojam, izgubiš razum.